Akcija je, barem za danas, a i za sutra je uspela. Za danas smo prodali i više nego što je bilo mesta. Veliko je interesovanje, kao vidite, veselo je, danas je naš grad posebno veselo. Deca su u vozu, podobili su dogodišnje paketice, baš je veliko interesovanje, znači što se tiče voza. Znači, nadamo se da će ovo moje preduzeće Srbija voz, kada ovo prezentujemo, da bude i sljedeće godine za više polazaka, ne samo dva, kao ove godine.